Drugar je za ovaj džak je potreban jedan stari tepih, onda dve lepe otrake i jedna cev. Po mogućstvu malo duže, znači kao što je džak, te dužine. Ja nisam imao dužu, ali sam stavio ovu graću. Sada ovde, znači dok to motate, znači stavljate ove krpice koje su iza mene. Da to bude što tvrđe, da džak bude što veći. Znači to iznabijate što bolje. Tako prilike treba da gleda samo malo, to je dosta veći, deb. Evo ovako prilike gleda. Znači to sam umotao za početak samo da vidim kako. Evo ovo je ovo, kratko od drveta. Kako se zove? Tako to lepo ukoveta dobro, donje strane. Zato ne bi spadalo ove krpice, onda te krpice napijete. Dobro, to. Izudarate neću. Evo, to su te krpice, znači, nebitno koje stare stvari, neke iz cesta. Znači to možete da ulepite, nije na ovde, bolje će da drži. Sada sam ovde počeo da ceo džak da lepim. Znači ovo kako možete zakačiti žak za neku gredu, za plafon. Znači stavite dve šipke, ukrstite ih, zakačite ih znači sa strane. To se provodite žak na četiri strane i ukrstite tu i tu zavežete neku žitku ili šta. Evo, kako prilike za žak da se to koristi. Hvala što gledali klip.